A ima još jedna zanimljiva situacija, ali to mora da se proprati vrlo pažljivo. A to je Lakić i Miona. Lakić i Miona. Pažljivo mora da se obrati pažnja. Čekaj, oni čak i sede jedno do drugog, jel da? Ma da, sinoć, sinoć je popizdeo kad su se delili oni kremići. Dobro. Sve što oni, ko je dali, a Miona, a Miona? 10 puta pitao. Nacijama to samo, isključivo ima veze sa Mionom. U jednom trenutku su sedali zajedno, pa je došao Šapa, je Miona o Šapu, svetila malo pažnje, pričala sa njim. E, tu je on smrko, ja sedim preko puta njih, ja ih direktno negde ovako sa strane gledam. Tako da, ali to mora vrlo pažljivo da se proprati iz razloga što on vrlo dobro zna kako može šta da se vidi, uradi, protumači, kao neko ko je relativno iskusan u realitiju, ume to da zakamuflira, ali ne može od mene. Ono ravno je ovdje koje mrze ovako, lančano mrze žene. Ne podnose organski, komentarišu je. Ja provodim vreme, sve vidim šta je misle. Ja prvo ovo je ne misli dobro, ovo je ne misli dobro, ovo je ne misli dobro. A što je to ima smira? Ja ovo nikog ne vjeruje. Nikog ne vjeruje. Ja čak dođem i kažem, gledala te ovo hete, ona kaže, nije moje da priča. Nikada nije ogovarala ni jednu ženu. Eto, mami, i onda su uhode da vrame šminke. Pa ne htio. Bravo. Pa on mora sad da se uhvate za nešto, da lupaju neke gluposti, jer nemaju šta, nemaju zašto da se uhvate. Jednostavno, kod mene ne postoji sad da kažu, radila je to, to je to loše, nemaju šta.